I ovog petka novine čitamo od pozadije, čitamo sportski žurnal. U gostima nam je Predrag Sarić, glavni odgovorni urednik sportskog žurnala. Tu je i Dragan Popović, naravno. Dobrodošli. Bolje. Da, juče mali problem, bio fudbal, bio vaterpolo. Malo su se to poklopila ta dva prenosa. Kako si ti to... Pa... Više sam posvetio... Uspio da gledaš jedno i drugo. Više sam posvetio vremena futbolu, je to bilo u onom roku da bismo stigli izveštaj za celu Srbiju, a onda sam se prebacio na, nažalost, uzbudljivi vaterpolo. Mi smo navikli da bude dosadan i da Srbija pobeđuje lagano. Ovog puta nije bilo tako i nekako ne mogu da se otmem utisku da smo svima dosadili, pa i sudijama, koje su malo umešale prste. Da, i Savić, čini mi se, u onako izjavi naš selektor bio malo ljut na sudije. Diplomatski je to izveo i odgovorio da on ne zna pravila. Da, izgleda da ja ne znam pravila. Da. Je li to po tebi glavni razlog što smo izgubili ili... Pa imalo je to, mislim, na našu slabiju igru u odbrani i nadovezalo se to taman toliko da odličnog protivnika dovede u poziciju da uradi ovo što je uradio. Da, nikako nismo uspeli tog igrača više da rešimo nešto. Stalno smo neke golove dao. Imali smo ga malo previše. U stvari Hrvatska je imala malo previše igrača više. Dobro, ali to nije razlog da mi ove sjajne momke i dalje ne podržavamo? Ne, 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 naprotiv, oni su... I da nisu došli do polufinala i da su u grupi završili, oni su momci koji zaslužuju našu punu podršku i da im uvek skinemo kapu za sve što su uradili do sada, a verujem i što će uraditi ova ekipa, mislim da može da odbrani zlato i u Tokiju. Prošle nedelje mislim da rekao nešto što nije lepo reći, slutio sam, ali da. Negde između onoga nema veze, nek svoj nama živi i zdravi i onoga sutra neću da gledam utakmicu za bronzu, negde između ja gledam na sve te stvari, a navijač sam reprezentacije Srbije u bilo kom sportu, tako da meni je krivo. Krivo mi je, neću da bežim od toga da mi nije krivo. Krivo mi je, da su jutri izgubili tačka. Sad, kažem, između toga ima, čujem ili čitam neke komentare, pa dobro, šta ako se izgubili? Pa dobro, kako, ne možeš, šta ako se izgubili? Ali nemoj da to krenuje do onoga, sad neću da ga gledam u utakmici za bronzu. Samo te krajnosti, ako izvučemo negdje i kažemo ja sam ovde između, mislim da to tako treba gledati. Dobro, mi imamo tu ružnu naviku da krenemo da kujemo u vezi. Neko ima ružnu naviku, pa nam to forsira preko medija. Ja se ne slažem s tim da ono što se pojavi, evo tu nam i Glodur, sportskog žurnala, nisam siguran da baš ono što se pojavi u medijima jeste onako kako ljudi misle. A postoje, kažem, neki koji kuju zvezde, a onda posle prvog poraza sledi potpuno kontrapres. To je osobina, tako da kažem, mediteranskih naroda. I Španci su euforični možda u manjoj meri nego Italijani i Grci, ali i kod Grka i kod nas je to, mislim, najizraženije, čak ne samo u smislu državnih timova, nego Panathinaikos, Olimpijakos, Zvezda, Partizan. Mi znamo da dignemo kao narod, kao navijači, pristalice emotivno nekoga u Zvezde, da se kunemo u njega, da prilikom prvog poraza da ga strovalimo i izvaljamo u blatu. To je isto i kod njih još možda izraženije. Viđao sam te slučajeve. Ali imamo, pa to je bilo slično i sa Novakom. U jednom trenutku su mnogi počeli da komentarišu, a niko ne shvata koliko je teško i koliko je u stvari veliki podvig to što je on sve ove godine tu gde jeste i što, na primjer, vaterpolisti poslednje finale koje nisu igrali bilo pre 4 godine. Bilo čemu, mislim. Momci su svaka im čast. Naravno. Jedino gde poštujem izreku pa šta ako su izgubili, jeste ako je to kad su izgubili praćeno onim da su dali sve od sebe. Samo ta postoje tu izgubili. Sve ostalo mi deluje ono kao da se neko sprda sa ljudima koji treniraju određen broj godina, donose rezultate. Znači, samo ako nisu dali sve od sebe, tad onda mogu da kažem tako nešto. I poraz jedno mora da se desi, da. Što bi smo? Naravno. E sad, pomenuo smo Zvezdu isto na početku, fudbalere Zvezde. Je li te iznenadio i rezultat i igra? Pa, priželjkivao sam pobedu. Priželjkivao sam zbog toga da malo vratimo veru u naš fudbal, ali ono što me prijatno iznenadilo je jedna
zrela igra, jedna dobra igra, suštinski imalo je tu naravno početak je sezone, imalo je praznih minuta, ali ono što raduje nije ta Sparta kao što krenuše, Pop je pomenuo odmah društvene mreže, sve kod nas je to izraženo kontra, mada to su polu tim, Indijanci, kako sve već beše. Ja mislim da to neki ljudi rade za neki interes, da ne kažem za te komentare koje šalje. Nije slučaj, jer ta Sparta, dobro znam, pošto mi je prijatelj došao Sinić iz Praga, upravo zbog toga je 10 miliona potrošila, dovela je Stramaćonija, dovela je neke igrače, ima nameru da se uključi sa Slavijom u borbu za Ligu šampiona. U Slaviji su Kinezi uložili kapital, znači ovde neko drugi došao da uloži i imaju jasnu strategiju šta žele u budućnosti, a vi neku takvu Spartu zaustavite 2-0, izborite rezultat koji vam daje realnu nadu. Nije ovo znak da je Zvezda prošla, niti može da se dogodi sve u Pragu, nije to nešto što sad mi na osnovu jedne partije treba da ih veličamo, ali da Zvezda ima dobru strategiju, da je na dobrom putu, pokazala i jučerašnja utakmica, jer pored Kange koji drži sve konce na terenu, Boacija koji je odličan, tu je i jedan golman koji je posle dva dana od dolaska iz Kanade odbranio dobru utakmicu, gde imamo mladog Radonjića koji je došao, koji se uvodi u jedan kolosek na kojem je bio predviđen pre nekoliko godina. Odlični bekovi, dosta toga što raduje i što vraća nadu da ćemo gledati neki evropski futbol i u tokom jeseni. Da, mada evo Stramaćoni kaže da je optimista. Pa, to je baš žurno preneo. Da, mora. Pa mislim, za te pare koje on prima, da mora da bude optimista. mora. E sad. Peđa, ja sam, Vlado, pretpostavljam, ne znam koliko ste imali, ja sam gledao jednu i drugu utakmicu i Partizana i Zvezdu dovoljno da mogu da prokomentarišem. I sad, čini mi se, a ne znam da li ćete se složiti, da je Zvezda u odnosu na Partizan igrala hrabrije i drskije, ali s pokrićem. Ne drskije radi bezobrazluka, nego čini mi se da Zvezda igrala takav fudbal da je Partizan igrao bojažljivo. Na stranu to da je Olimpijakos bolji od Sparta, jer sad tu možemo da polemišemo od ujutru. Ali mi se čini da je Partizan igrao onako malo bojažljivo. Neću reći neborbeno, jer borbenost i hrabrost su dve definicije, potpuno različite. To ako si borben, znači da si hrabar, nego jurcaš po terenu, pa je to sve u redu. Ili možda grešim. Ne bih se mešao tvoju konstataciju, ja samo bih dodao da je ovde bila jedna razlika. Znači, kažu da trener, odnosno prvi igrač, kako on se ponaša, tako se prenosi na celu ekipu. U ovom slučaju Kanga se videlo da želi da gori, da je u dobroj komunikaciji sa Boacijem, da ga stalno traži, da su tu dobri elementi, pozitivni, da je cela atmosfera u timu drugačija nego što mi je izgledalo u Partizanu, gde je Leonard, nezadovoljni Leonardo, verovatno isprojektovao još neke stvari i srušio nekih dobrih 20-ak minuta, pola sata igre u prvom poluvremenu, Partizan kad je izjednačio, imao je neku euforiju koja ga je nosila. Posle toga je došlo do izražaja nešto što je suvi kvalitet i što je jedno iskustvo velikog kluba koji igra stalno u Evropu i koji je samo čekao svoju priliku da kaže. Da, se dosta pričali o ovom najnovim pojačanju Partizana koji je plaćen, koliko je plaćen, a nije odigrao ni minut. Pa za to oni u klubu između sebe... Koliko je bilo smisleno kupiti takvog igrača u ovo vreme, ako ne može da ti pomogne da uradiš ono što ti je cilj, a to je da uđeš u tu Ligu šampiona? Pa to sad svi pričaju i tu stvarno oni u klubu između sebe moraju da stave prst na čelo i da se zapitaju šta je, da li im je on trebao za 2-3 večita derbija koji će se igrati tokom sezone da bi se ostalo na prvom mestu, ili je bila želja da on dođe da igra odmah sad Olimpijakos i važnu utakmicu sledeću koja znači u play-offu, da li za Ligu šampiona, da li za Ligu Evrope. Da li je on došao povređen, nespremno, sve to oni znaju unutar i mislim da su sve te informacije nepotpune, mi ne znamo da li je on povredio se ili je prosto fizički nespremno. Da. Ništa, pa eto, bilo bi dobro da barem
pošto je teško očekivati da Partizan može da prođe Olimpijakos, da barem Zvezda i Partizan odigraju neku grupnu fazu Lige Evrope. Utopista može da... Da bi to bilo dobro nekako i za klubski, da bi možda bilo najbolje da se u tom play-offu za Ligu Evrope sastanu Zvezda i Partizan, jer smo sigurni da imamo jedan. Da. Dobro. Što malo košarku, a? O košarku, sad, to je to. Što je malo, da je 300-400 grama. Da, bez kostiju. Da, pa imamo u trenutno najaktualnije Kopaonik, igračima neomiljen, zato što je tu najžešći rad. Ali prekrižno. S tim što, za razliku od nekih njegovih učitelja, Đorđević ih ne tera da trče po vrškim čukama, kao što je to bilo, ili po ovim skakaonicama, što je bilo na Igmanu, stepenice. Ima drugi metod rada i metod sticanja kondicije. Pokazalo se da je potpuno savremen i da je u pravu, zato što naša reprezentacija igra odlično i u finalu, celo takmičenje. Ono što je dobro, što je atmosfera pozitivna, što se priča o igračima koji su tu, što se ne priča o nekima koji su otkazali čak koji nisu tu studentske pasoše i sve ostalo, ali to nećemo ni mi o njima. Nećemo. Ne zaslužuju. Volim ja njih. Momcima koji su stvarno, evo, Kuzmić se vratio u veliki klub, znači u Realu, i on je nastavak tradicije. Dalipagić, Savić, Bodiroga, Lončar, ko sve ko je igrao u Realu, Maljković, Obradović, treneri, tako da, eto, mislim, što bi... Novica Veličković, ne baš na toliku uspeha. Pa dobro, prva sezona Novica je bila dobra, dok ga nije pomerio na... Da, dok se nije povređivao, jesu baš. I to, i dok ga Reyes nije kod trenera zatražio da ipak Reyes bude ja prva zvezda kao Španac, a ne Novica, i to je sve uticalo. Dobro, kako su tvoje očekivanja od evropskog prvenstva? Čemu se nadaš? Pa sad je to veliko pitanje, da vidimo ko će doći najkompletnije, to je prvo. Pa onda da vidimo prve utakmice, sad će pokazati. Naravno, mi ne bežimo od uloge nekoga ko ide na medalju, da smo kompletni, očekivali bismo naravno borbu za zlato. Sa druge strane, mislio sam da će Hrvati, koji su nam ozbiljno zapretili u Riju, pokazali da su u nekom naletu u smislu regeneracije tima, atmosfere i svega, i oni su se susreli sa nekim otkazima, i to nije tim koji smo očekivali sa druge strane, ali tim koji ima Bogdanovića i Šarića ipak je za respekt. Grci sa Adetokumbom, Litvanci uvek, Litvanci, Španci. Španci, naravno. Španci su, da, Španci su... Možda po imenima sigurno prvi favorit. I ne samo po imenima, po mentalitetu. To je tim pobednika, to je tim koji, braća Gasol, svi oni su navikli od 99. kad su igrali prvi juniorski turnir, pa posle Ohrid 2000. godine kad su igrali protiv Vujanića, Avdalovića, Radmanovića, na ovamo, oni su sticali te pobedničke navike, i od 2006. kad su krenuli u seniorskoj konkurenciji na ovamo, stvarno su reprezentacije za svaki raz. Da, kad ću pomenuo imena, ovi svi treneri, ovi još uvijek igraju. Da. Danas sam čitao nešto što mi je dalo ideju, i tamo su ispustili upravo Gasola. Sedam veličanstvenih, ili naveli su Karabatić i Lebron 32 godine. Federe 30 i koliko, 5-6. I sedam sportova, sedam vrhunaca, u stvari prvih zvezda je preko 30 godina. Eto to, Gasol se uklapa u tu priču da su sad trenutno zvezde između 30 i 40. Da. U biciklizmu, pobednik Tour de France-a. Pa ne, a ovo je u novinarstvu, šta? Pa dobro, ne, tu nije preko 30. Preko 50. Pa neki preko 50, pa šta? Da. Još malo mi. Oversize. E sad, kad pričamo o ovoj klubskoj košarci, Zvezdu ovog leta napustilo koliko? 8 igrača već. Zvezda imala tu zabranu dovođenja igrača zbog ovog Izraelca kome su dugovali pare. Koliko Zvezda može da
sastavi dobar tim kao što imala prošla sezona? To je nemoguće. To je nemoguće iz prvog faktora kontinuitet. Za jedan uspeh koji se, kad smo čuli da je Beograd domaćin Final Four, naravno iz onog euforičnog dela pristalica Zvezde, je odmah bila projekcija da je Zvezda na Final Fouru. Iz euforičnog dela Partizanovih, samo ne Final Four. Mm-hmm. Tako da je to je ono što nas odražava i oslikava, ali da bi to bilo, trebalo je, na primjer, da ostane ceo tim i da se doda jedna ili dve ekstra zvezde, a to je za naše uslove sasvim sigurno preskupo, ali i zašto to nije došlo, to je ipak pitanje za ljude u Zvezdi koji znaju svoje probleme, šta ih tišti, šta nisu mogli da razreše. Onda je tržište učinilo svoje, došle su ponude koje ljudima završavaju egzistenciju životnu, koje nisu mogli da odbiju. S druge strane, u svemu tome Zvezda je namirila svoju kasu, neka dugovanja pokrila, ostalo je nešto za dovođenje igrača i u tom delu sad dovođenje igrača sasvim sigurno je da će oni odabrati dobra pojačanja iz inostranstva sve, ali da bi se to sve složilo, potrebno je određeno vreme. S druge strane, ono što mi se ne sviđa je odmah automatski gard prema mladom stručnjaku. Dejan Radonjić je učinio veliku stvar, treba mu odati svako priznanje, doneo Zvezdi trofeje gde god je igrala u poslednjih 4 godine. Nažalost nije ostao i na njegovu žalost i na žalost navijača. Prva opcija sigurno Zvezde nije bio Dušan Olimpijević, ali dok su drugi razmišljali da li će biti para, da li neće biti para, kakav je tim, Olimpijević i zbog mladosti i zbog toga što se takva šansa ne odbija je rekao ja hoću, pa šta bude. Samo se plašim da mu uslovi, u stvari nedostatak strpljenja javnosti, ne bude najveći protivnik, jer za to da složi on kockice, bez obzira da li je Pat Riley ili je početnik, potrebno je vreme. A mi često ne dozvoljavamo vreme, nego već posle 2 poraza nekoga provlačimo kroz blato, kao što pođesmo na početku razgovora da razgovaramo. Da. Jedino da kao Željko Bradović osvoji odmah kup šampiona u prvoj svjetskoj sezoni, onda bi bio dobar. Jedan je Željko. Situacija. Da. Ne, ja samo znam gde radim i znam sa kolegama kad pričamo. Čini mi se da i dalje ja bar pokušavam da apelujem. Jer mediji su ti koji kreiraju mišljenje i daju podsticaj onima koji bi eto malo da se, kad ih niko ne vidi, tako malo hrabre. Dakle, ključna reč je mera, pobogu, aman, mera. Znači, nije pretrano ovamo, ni pretrano. Čekaj proizvod. Mislim, kad čekaš da Mercedes izbaci svoj auto ili, ne znam, Milka svoju čokoladu ili bilo koja naša firma izbaci, pa sad čekaj čovječe proizvod. Očekuj ti, imaš pravo da očekuješ, ali nemoj da sudiš već, ja nisi ni video, ni konstrukciju, ni proizvod, nisi ga ni probao, ako je prehranben. Tako i ovo i sa Zvezdom i sa Partizanom, pa šta god da bude, to je njihova kuća, misle, što bih ja čeprkao po... Osim ako se ne desi da neko iz te i te kuće napravi neki zulum negde, pa onda moramo kao sportski novinari da to objavimo i da komentarišemo. Naše je da kritikujemo u pravoj meri. Mislim... Da bude, kad je kritika dobronamerna, niko se od njih i ne ljuti. Ono što oni gledaju i ko kritikuje. Zato što znaju gde ima smisla, gde je paljenje strasti. A drugo, ne može mene poraz bilo koga da više boli nego njih sami. Mislim, počevši od Zvezde, Partizana, Vaterpolista, jer oni, nismo mi lili znoj kao oni celo leto išli u Rusiju, bili prvi, ne znam, koliko sati i sati plivanja, treninga, lopte, verovatno im se sve smučilo od tog treninga i sad nas više boli poraz. Jeste, popio pravo, krivo nam je. Znači, i to je definicija mog stanja, šta fali to? Da prvi put, posle mnogo vremena, nismo doživjeli tu takvu tenziju utakmice sa Hrvatskom,
u kojoj su šovinističke, nacionalističke snasti izražene, ni sa njihove, ni sa naše strane. Gdje u jednom trenutku sam video scenu u kojoj je dvojica naših navijača skaču pored nisu dvojica u kapicama koje se drže za glavu. Da. E to je možda najlepša scena sinoćne utakmice. Vraćamo se u neku normalu. No da, cilj igre je uvek to i uvek ću da kažem. I ne možemo da poredimo. Volim svoje, ne mrzim tvoje, pobog. Toliko volim svoje da me bre čoče ne zanima da mrzim tvoje. E, kad bi ušli u taj kolosek, možda bi drugčije gledane stvari. Ali opet, ljudi koji se bave ovim, što mi listamo, mislim da su oni dužni da malo obrate pažnju. Ako neće, onda... Onda u redu, nemoj čoveče. Ima rešenje za to. Pa nema, nemoj, mislim, nemam nikakav problem. Da. Dobro, tu smo negde na kraju. Pretresli smo sport za živ poprek. I meni se tako čini. Poprek, imaš neku, završnu reč. Ne, imamo još neku emisiju. Mislim, za ovu. Ne, neću. Da. Sve što sam imao. Hvala puno. To se sad. Predrag Sarić je glavni odgovorni urednik sportskog žurnala i Dragan Popović bili su u prelistavanju.